Kant, autor, pisac, pesnik i rock umetnik, razmazio je nišku publiku time što već nekoliko godina unazad održava duple koncerte u klubu Feedback. I ovog puta je došao da održi dve svirke i tim povodom je on prvi put u studiju Južnih vesti, ne prvi put u Nišu. Dobrodošli u studio. Hvala. Pošto je to postala eto tradicija, da tako kažemo, da imate duple koncerte u Niškom klubu, jeste se već navikli, publiku jeste navikli na to i da li je vama teško da istu emociju iznesete na dva koncerta, na tako dve vezane svirke? Koliko vam je to teško? Pa nije mi uopšte teško, a pogotovo što naši koncerti traju uglavnom 3 ili čak i malo više od 3 sata, a kada su ove dva vezana koncerta, onda mi tu dosta promenimo, tako da otprilike, pošto ovaj bend već ima nekih 6 sati materijala spremnog za koncert, ili onda malo i promenimo, pa onda tako dešava se da i ljudi dođu na oba koncerta, pošto često se desi da polovina sledećeg koncerta uopšte budu pesme koje nismo svirali juče, tako da nama bude zanimljivije. Da. A možemo da pomenemo ko je sa vama još, ko će biti sa vama na Bini u Nišu? Pa to je postava koja se ustalila poslednje 3 godine. Ivan Zoranović svira klavijature i gitaru, Danilo Nikodinovski svira gitaru, ja sviram gitaru i pevam, večeras Ivan Mihajlović svira bas gitaru i Nišlija Vladan Božilović svira bubnje. A recite mi, da li ste se već navikli na to pevanje i sviranje? Negde sam čula da ste govorili o tome da ste morali da se navikavate na to da 2 sata pevate i svirate istovremeno, da je tu potrebna malo bolja koncentracija i jača. Ste se navikli već na to? Ma tu je problem u sviranju, nije problem u pevanju i sviranju, nego ja sam dugo svirao, a nisam pevao u blokautu, ili sam tvari pevao 3 ili 4 pesme na koncertu u roku za 2 ili 3 sata nastupa. I onda mi je, ja lično više volim da sviram nego da pevam, i onda sam tako eto malo vežbao da ne pokvarim ništa što se tiče sviranja zbog pevanja, jer mi je i dan danas nekako sviranje važnije. A kad govorimo o rock umetnosti, da je tako nazovem, pošto ja vas smatram i mnogi vas smatraju rock umetnikom, za vas uvek vezuje taj neki bunt, sloboda, neprihvatanje. Koliko toga ima danas u muzici kojom se vi bavite? Kakav je vaš utisak? Nemam pojma, ja opisujem ono što vidim ceo život i nisam nešto menjao sad kao danas ovako, sutra onako. Ljudi koji prate albume od vremena blokauta do danas ili pesme koje se nalaze u mojim knjigama, nemam pojma, nije to nešto teško, treba samo da gledaš oko sebe i da pišeš, mislim, a stvari su slične, ništa se tu, nažalost, kod nas ne menja da bi sad nešto kao neki nivo nepravde bio manji ili tako dalje, mislim, čak su i akteri vrlo slični, oni su još malo pa će zatvoriti pun krug, mislim, to je zanimljivo. Da, a upravo taj bunt koji sam pomenula i ta sloboda i izražavanje svog stava, da tako kažem, karakteriše i, tako kažu, bar ljudi koji izlaze na aktuelne proteste. Verujem da ste čuli da je to aktuelno poslednjih meseci i nedelja. Upravo će... Misliš da nisam čula. Jeste možda bili na nekom protestu? Nisam bio, ja sam mnogo putujem i bio sam samo, živim u Zrenjaninu, a puno putujem sa bajagom, instruktorima i sviram, tako da su to stalno vikendi. Ali, mislim, podržavam sve proteste koji su stvarno realni i očigledno je da nešto treba da se desi pametno, ali i nadam se da će se desiti nešto pametno i nešto bolje i plašim se samo kad se taj ceo krug zatvori, plašim se da taj krug ne krene iz početka, pošto vidim puno nekih ljudi koje znam od ranije i onda me to malo plaši, ali u svakom slučaju nadam se će nešto pametno da se desi. A kako vidite to što je u te proteste uplivala nekako i politika? Oni kažu to su opozicioni političari. Ja se u to ništa ne razumem, mislim, ali postoji tu nekoliko meni dragih ljudi koji nisu političari i ja podržam takve ljude. A mislite tu na umetnike koji su se izdvojili nekako na ovim beogradskim protestima? Mislite li da oni mogu na dobar način da pokrenu tu masu
koja je izašla sama, koja se već sama pokrenula i da... Pa nemam pojma, znaš šta, da sam malo više bio uključen, onda mi možda osjećao da imam neko pravo da pričam, ali ja se sjećam kad sam bio klinac i klinac, još sam mlađi, i sjećam se jednog, to je tako jedna slika koja meni ostala u sjećanju urezana. Padala je kiša, bili su neki od tih raznih protesta u Beogradu, mislim da je ovo bilo vezano za neku gradsku skupštinu i tako dalje, ili već nemam ni pojma, u svakom slučaju znam da je recimo Branislav Lečić držao govor i mi smo tu svaki dan šetali, demonstrirali i tako dalje. Onda sam ja pored sebe video Dragana Gagu Nikolića, a pored njega Boru Todorovića. I posle toga sam ih vidio još 5 puta za 7 dana i shvatio sam nekako da je to nešto najlepše što mi se desilo na svim tim protestima, u krugu da sam vidio ljude koji su tu apsolutno najnormalniji, najobičniji građani kao i svi drugi koji se ne eksponiraju, ali nekako na taj svoj običan način izražavaju svoj stav i meni je to nekako... Eto, to mi se najviše urezalo u sećanje iz tih protesta. Volim takve ljude i danas koji na taj način idu na proteste. A pošto sam pomenula građanski aktivizam, moram da vas pitam i za aktualnu izgradnju mini hidroelektrana, znam koliko vi volite reke. Kako ste vi doživjeli tu informaciju da neko želi da stavi reku u cev? Pa ja sam sad došao sa Stare planine, išao sam na Zavojsku jezero juče sa jednim mojim prijateljem, pa smo bili na pijaci, nešto smo kupovali, pa sam čak i na pijaci sreo troje ljudi koji organizuju straže na određenim mestima, ali to su stvari, kako oni kažu, o kojima se ne priča javno, tako da ja mogu, ne mogu da pomenem imena i tako dalje, ali jako sam se iznenadio kako su ljudi organizovani, a vrlo je zanimljivo da oni koji su najorganizovaniji, koji su najveći borci za očuvanje prirode, uopšte medijski nisu aktivni, jer je jako bitno da da se u krajnjoj liniji za njih i ne zna, jer to su možda budući heroji ove države. Tako. Mislite li da ima nade za te heroje, da će se izboriti za ono što mjesecima već pokušavaju da urade, a to je da spasu svoje reke? Pa mislim, ja nisam uopšte, nemam neku želju da za njih bude nade, ja imam želju da se sve to zaustavi i da se tim ljudima koji su uložili taj novac vrati novac. U nekoj emisiji sam jednom izjavio da država treba da se zaduži i da tim investitorima vrati novac pošteno, pa su mi ljudi kritikovali kao zašto da se država zaduži, pa zato što se država zaduživala za ogromne i razne gluposti, pa na kraju krajeva može da se sad zaduži za ovu strašnu grešku, da svima koji su uložili novac u to nešto, imali su poštene namere i tako dalje, pogrešili su, da im se to vrati, da se sutra ne bi desilo da se to ruši u ne znam više u kakvim varijantama, ili da se kraja prave na mestima gde mogu neka veća jezera, kao što je to Zavojsko, da se slučajno sruši neka planina pa da se i te mini hidroelektrane potope nekim velikim jezerom. U svakom slučaju, drago mi je što je ljudima jasno da je to, ajde da kažemo, greška. Drago mi je da je mnogim ljudima u raznim ministarstvima to jasno i tako dalje. Sad, nazovimo da je to greška i da će se to vrlo brzo ispravljati jedno po jedno. Mislim, a to što, tako, ajde da... To naravno nije samo greška, to je nešto strašno, ali ako nekome znači da to nazovemo greškom i da to sve stane, možemo to i tako da zovemo. Mm-hmm. Sad ćemo malo da pređemo na muziku, mislim da je to nešto što u čemu biste se bolje snašli možda. Možda vam ova pitanja nisu bila baš najinspirativnija, mislim da ovo hoće. Voljela bih ako možete da poredite pecanje i to kako reku i to kako pravite muziku. Da li ima tu neke sličnosti? Da li vi kada radite, kada stvarate, kada nastaju vaši stihovi, da li ubacite udicu u neka sećanja, u bolu, u nešto što vam je ostalo, neke uspomene? Ili kako to ide? Možete da nam ispričate malo kako to ide? Pa ne znam, ja nisam nema tu nekog recepta. Trudim se kad sam na vodi, a mnogo sam na vodi, da više ovako nešto akumuliram, nego da ja sad tu nešto pišem i tako dalje. Pišem uglavnom noću i pišem kada se skupi dovoljno stvari koje mogu da se pretoče na papir ili mogu da se odsviraju. Tako da ti neki odlasci u prirodu mi više služe da ostanem normalno, koliko je to moguće
ovdje kod nas i da to je jedan otklon od svakodnevnice, od ovih nestvarnih vesti koje više ne liče na vesti, nego ne znam šta je, kako to da nazovem, ali sve te neke stvari koje, sve to bombardovanje nekakvim informacijama zarad informacije, kao da je neko obavezan, recimo, aj zamislimo dan u kojem se ništa nije desilo i u kojem je sve super, rodilo se, ne znam, 5000 dece i pobedili su svi neki naši klubovi, reprezentacije i tako dalje, i sve je to bilo par dana ranije i danas dan niko nikog nije ubio i ništa nije eksplodiralo. I sad kao da su neki mediji dužni da bez obzira na sve to oni dalje nađu nekih 10 vesti koje su toliko važne, bombastične i tako dalje. Ja se plašim da ako niko ne bude poginuo da će oni organizovati da neku nesreću da bi imali, ne pričam sad samo o našim medijama nego uopšte i o nekim svetskim medijama, da to je jednostavno kao ovi neke velike sile koje prodaju oružje, mislim, pa je kao, znaš, važno da bude neki rad da bi neko mogao da proda oružje. Te stvari su strašne i tih stvari nema kad odete u prirodu. Što dalje odete, to vam je jasno da vi ne možete i da vam neko nešto javi, da možete sad kao odmah da se nađete na nekom mjestu i da brzo reagujete ili već nešto. I onda ta nemoć, informativna nemoć i ta dovoljna daljina od civilizacije, nešto stvar je najlepše, da čovjek može da se opusti, regeneriše i da razmišlja o onome čime će se baviti kad dođe vreme za taj neki, za pisanje, za sviranje i tako dalje. A jel pribegavate time, tome da pišete na silu, da tako kažem? Ne. Kao ono kad ima muzičara koji kažu da spremam, da dugo nisam objavio ništa, moram nešto da objavim i onda na silu. I, da li ste se nekad susreli sa tim pisanjem na silu? No, ja više ne moram nikad ništa da objavim. Ja sam strašno zadovoljan sa svim što sam do sad uradio i uopšte nisam nikome nisam obavezan. I ove posljednje stvari koje sam obavljao sam sam ili uz pomoć nekih svojih prijatelja i to ja nisam nikome obavezan, tako da mi je lakše. Sviram konstantno kad mi se svira, ne zavisi mi čak ni ti koncerti od toga da li sam juče objavio knjigu i prekjuče album. Ovaj album Veronautika, to je dupli album, traje 2 sata i jače i nije lako snimiti taj album i sad kao dogodine razmišljati o tome da treba da se uradi još nešto. No, ne razmišljam o tome uopšte. Mislim da je iskren pristup najvažniji kad se stekne dovoljan broj kvalitetnih tekstova i muzike koje mogu da se uobliče u nešto što će da liči na neko malo izdanje, veliko izdanje, album, knjigu, šta ja znam, da onda treba se baviti time, a nikako na silu. Radio sam neke stvari na zadatu temu. Nažalost, jedno od tih, mislim, nažalost, Kosta je preminuo, pa je to tako malo teško je ispalo, ali radio sam na jednu njihovu muziku, radio sam tekst koji sam radio je nekih mjesec, dva dana menjao, prepravljao, oni su insistirali da ja otpevam tu pesmu i da je napišem i na kraju je ispalo na obostrano zadovoljstvo, stvarno je pesma ispala jako lepa, ali sve što se desilo poslije toga je užasno. A znam da vas za Niš vezuje upravo Kosta i bend Novembar. Da li imate možda u planu da sarađujete sa nekim mladim bendovima iz Niša ili nešto slično? Da li ima takvih nekih planova za ubuduće? Pa ne znam, nisam. Trenutno nemam vremena uopšte za neku saradnju. Nekoliko mladih bendova sam prošle godine snimao, radio Nisu, nijedan nije bio iz Niša. Radio sam u studiju, šta sam sada ne... Poslije što sam radio, band se zove Nevi ne obećava iz Beograda, jako zanimljiv band. Pre toga Lika Colorado iz Zagreba, isto jako zanimljiv band. Sa jednim poznatim glumcem hrvatskim, jeli, kao novom zvezdom, to njihove kao te scene. Za Niš me vezuje Vladan Božilović, moj bubnjar, dragi prijatelj, kum, i recimo šta me vezuje, osim... Naravno, Koste, vezuju me Piti i Uža i nekako, to je taj gitarski dvojac Goribora, Niški, ili benda koji više ne postoji, a koji je bio kao Borski, u stvari su ti ljudi uglavnom funkcionisali u Nišu i
možda najviše žalim za tim bendom što ga više nema. Uh-huh. A da li su rock muzičari danas naučili da žive sa tim da nema para i da nema hleba od tog posla, pošto je to nešto što mladi bendovi sa kojima sam ja razgovarala često izdvajaju, da je to nešto što im je samo hobi. Da ne mogu da se posvete, mislim da mogu da se posvete tome, ali da ne mogu da žive od toga. Šta vi mislite? Ne znam, malo je teško odgovoriti na to pitanje jer nije pravilno postavljeno, a bolje da se formuliše ne može. Ali kako bi sad to mogu da objasnim? Recimo, zamislite da sutra izlaze ove novine, ti kuriri, informeri, blicevi i tako dalje i tako dalje, da je na naslovnoj strani kurira, ne znam, Vlastelica Mali iz Repetitora, da je, nemam pojma, recimo, objavljeno da Party Breakersi nisu postojali godinu i po dana onog dana kad su prestali da postoje, hvala Bogu, ponovo sviraju Halo Sporta uskoro, da je, ne znam, neko iz Artan Lilija na naslovnoj strani, Blica, da je, sad, i da su tu neke priče koje nema veze, da su one možda i dobre i loše i tako dalje, ali da ljudi mogu da se upoznaju sa raznim, znači ne pričam o tabloidima, pričam sad o ovim nekim novinama dnevnim, kao, da ljudi mogu da se upoznaju, znači pričamo sa sljedećih 10 godina da se to dešava, da ste vi, uzmete svoj daljinski upravljač i menjate ove kanale i tu ima sad raznih televizija i nekoliko ovih koji imaju nacionalnu frekvenciju i da sad na svakoj od tih frekvencija možete da vidite, evo recimo 50%, 50-50 da bude taj odmer tih emisija koje sad ajde, ne moramo da ih nazivamo nikakvim pogrdnim imenima, ali tih užasnih emisija, da bude 50-50, da vi možete da vidite sve te domaće bendove koji su stvarno fenomenalni. Ja sad kad bih ih nabrajao, trebalo bi mi 2 sata, ima mnogo dobrih grupa i ima puno publike i kad neka od tih grupa svira, oni ljudi sviraju prilično lepe prostore, to su prostori od 500 ljudi, 1000 ljudi, 2000 ljudi, 5000 ljudi ili da ne pričamo Bajegi instruktora, 20.000 ljudi u areni i tako dalje. Kad ste vi videli njih na nekoj naslovnoj strani ili na drugoj, trećoj strani nekih, no osim ako neko nije umro, pa onda krenu da pičaju bajke o tome da dobiju trgove, Aleje Velikana i tako dalje. Nikad. Zato što je to zabranjeno. Znači, to nije nešto što je, to možda nije zabranjeno nikakvom naredbom, nigde ne postoji neki zakon da to piše, ali to je jednostavno zabranjeno neke 2002. treće otprilike je počela ta zabrana koja je svake godine kao da se samo širila i širila i širila, da danas vi imate situaciju da je najnormalnija stvar da na medijima ne postoje ljudi koji sviraju bubanj i gitaru ukoliko ne sviraju to s nekom pevaljkom u mini suknji, jer to valjda nije normalno. A zašto je to tako? Postoje ove emisije i na, opet kažem, tim frekvencijama koje svi mogu da vide, jer na tim kanalima gde mogu da gostuju neki naučnici, neki psiholozi, neki da objasne zašto je to zabranjeno, hajde ako je zabranjeno nekim ljudima koji su već stari pa ne može da im pomogne da čuju neku pesmu i neki tekst i tako dalje, ima tu puno lepih tekstova, ali zašto je zabranjeno mladima da dolaze u susret sa time? Zašto mladi isključio preko YouTube-a ili tako, od Facebooka do Facebooka, mogu da saznaju za neke, pa ne sad više ni nove, nego za neke ljude koji sviraju po 10 godina. Jednostavno, zbog čega je to tako, ja ne mogu da shvatim. Zato što, da to ima veze sad, striktno sa politikom, pa da je vezano za određenu partiju ili tako dalje, nema pojma, onda bi sad mi mogli da pričamo o tome. Ali ja kažem, od koje godine je to krenulo? Tako da, naravno da to je svake godine išlo u sve gorem i gorem pravcu i da je odgovaralo nekome. A ja nikako ne mogu da shvatim kome je sve odgovaralo
i zašto su oni napravili da to njima odgovara. Ali verujem da znate za njihovo opravdanje da to ne prodaje novine, da vi ne biste mogli da prodate njihove novine. To nije tačno. To nije ili tačno. Da to publika ne želi. Ne, to su samo normalni, obrazovani, kulturni, vaspitani ljudi. Oni nisu kurve, nisu lopovi, nisu hoštapleri, nisu kako ovi to zovu, ono, ološ, gamad, nemam pojma. Znači, domaći rock muzičari su ova strana koju sam pomenuo i zato njih nema u medijima. Možda nisu zanimljivi u ovom ostatku ljudi koji trenutno žive u Srbiji, jer jedan deo je otišao, drugi je umro, ali očigledno da je neko mladoj deci zabranio da oni saznaju za njih. Ili im se to daje na kašicu kad baš mora. To je onako baš strašno. A kako se izboriti? Šta da rade mladi koji žele da pokrenu svoj bend, koji imaju možda svoj bend? Ne znam, ja sam 1000 puta pričao o tome i toliko godina sarađujem sa bendovima koji su u jednom momentu bili mladi, pa više nisu ni bili, nisu mladi. Postoji naravno, hvala Bogu, nekoliko bendova svakih par godina koji mukotrpnim radom naprave nešto i krenu da naprave jedan sistem po kojem oni rade dalje, počnu da zarađuju neki novac i otvaraju im se neki novi putevi i tako dalje, sviraju van Srbije i tako dalje, gde sve mogu da sviraju, ali je to jedan mukotrpan rad bez ikakvog sistema, jer osim medija, kod nas ne postoje ni izdavači, ta cela priča s izdavačima je tek neverovatna, mislim, ali pogledajte tu pesmu Evrovizije, bio je jedan mladi bend simpatični i pogledajte sve te ostale učesnike, nikom nije palo da napravim da pita kako sad kao nema ni jedan rock band, pa nema, zato što ih je sramota da se pojave u takvoj emisiji. Prema tome, a možda bi neki muzički urednik neke izdavačke kuće ili televizije mogu da odmah to gleda, da gleda sa stanovišta kao pa dobro, oni su, prave se pametni i tako da ne, možda bi mogu da se zamisli da kaže što je njih sramota. Hvala vam Nikola mnogo na gostovanju i srećnom koncertu. Hvala vam. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Jovana Adamović.